Dajte dve sestre. Koje će nam sada praviti? Ovo je bilo spontano šta da radimo, zato još nismo ni stavili bubice, tako da ja džaba pričam, ništa se čulo nije, ja sam zaboravila da nema mikrofon, tako da ćemo ponoviti da su ovo Milica i Danica. Sada me čujete. Nova godina čini svoje predpraznično raspoloženje, šta da vam kažem. Dve sestre na Instagram profilu se zovete... Principesa Krofnica. Principesa Krofnica i to je one divne što bi prošle put donela Čika Štikla, Krofnice. I medenjaci, da. I čuvamo ona dva medenjaka, da znate. A sada ćemo vidjeti kako se prave najbolji medenjaci na svetu, odnosno kako možete i sami da ih ukrašavate, a ako vam se to baš ne radi, pa tu su one. Jel da? Da vidimo, odakle krećemo. Ovako ćeš ti prvo da... Možemo prvo pops. Prvo popsa pravimo. Može i popse. Hajde. Pravimo, imamo 150 grama, možemo ovde? Da, naravno. 150 grama keksa mlevenog. Čoko keksa mlevenog. Da, čoko keksa. Imamo 40 grama omekšalog margarina. Da ti stavim špatulicu? Može. Može, stiže. Ti stavljamo unutra. I 30 grama šećera u prahu. Sok od pomoranđa stavljamo po potrebi. Tako je. Znači, sobna temperatura samo da bude. Tako je, da. Što više da bude omekšao. Kako ste vi, devojke, krenule da se bavite ovim? Pa mi smo spontano krenule. Prvo smo krenule da pravimo za ovako nekog od naših prijatelja i onda su već tu krenule preporuke. Prvo sam ja krenula da sve to radim. Onda se i Danica uključila naknadno i aktivno se evo već 6 godina bavimo. Već 6 godina, sjajno. Tako je. Dakle, ti si ovdje stavila... Da, stavila sam margarin, stavila sam šećer u prahu i stavila sam sok od pomoranđa. Ali to je dodavala pomalo, da bi osjetila koliko potrebno. Sada dobro još treba ovako lepo da se izmeša i stavi se u frižider na jedno sat do sat i po da bi se steglo. Pošto je ovaj keks malo onako... Mora da se stegne ipak, dobro. Joj, pogledajte, i vi ste nam svuda medenjaci. Da. Tako je. Lepo ste ukrasile. Mi tu već imamo samo da imamo, evo ga, gotovo ovu smesu. Koja je malo stajala i stegla se. Tanjirić jedan nam treba. Tanjirić stiže, veliki, mali? Manji, može, slobodno. Ovako? Može. Ok. Sad pravimo kuglice. Kuglicu mesimo. Kao plastelin? Kao plastelin. Da bi kuglica bila ravna, pritisne se ovako i onda se ovako mesi. Poput kao sarmice kada slažemo. Aha, sa svih strana. Da. Da ne bi imalo pukotine. Pošto ćemo da pravimo, kako se zove, jelkice. Dobro. Uzmemo kuglicu na sredinu ovako i valjamo. Tako. I samo izdužujemo. Prvo si po sredini i onda samo kupicu napraviš. Da, kao kupicu. I sad to opet idemo na hlađenje. Dobro. Tu već imamo... Gotove? Gotove. Koji su, evo... Tu imamo i ove na štapiću. To ćemo sada pokažemo, opa. Gde su štapići? Šta mi treba? Evo štapić, evo. Uzimamo štapiće. Roštiljove? Tako je, roštilj. Mi imamo tamo isto ove dekorativne štapiće. To su papirne slamčice sa dekorativnim sličicama. Lepo je, pogledajte koliko su medeni, devojke divne ste, nemam reči. Kako si rekla, beše na Instagram profilu Principesa? Donja crta Krofnice. Donja crta Krofnice. Evo ga, a svega ima, ne samo Krofnica. Da, svega ima. Sada umočemo ovako štapić. Mogu ja? Može, slobodno. Umočemo u belu čokoladu. U belu čokoladu. Stavljamo na stiropor. I to ovaj tupi deo, je li tako? Da, da bi stiropor. Posle može i ovo da se iskrati makazicama. A u stvari stavljamo čokoladu da ne bi posle paolo dole. Tako je. Ajmo ga. I to opet sad treba u frižider na 5 minuta. Na 5 minuta. Kad se to izvadi, to bude ovako čvrsto. I sada utapamo u čokoladu. Hoćeš ti isto jedan? Hoću. Evo pogledajte koliko su medeni. Ali stvarno sam oduševljena, ovo najiskrenije, kao neku slikovnicu da sam otvorila. Da imamo nekako različite medenjake, da to ne bude isto svake godine. I ne samo novogodišnji. Da bude unikatno. Ne samo novogodišnje, nego i inače. Da se razlikujemo od drugih, ali prvenstveno ono što je nama prioritet jeste da to bude prvenstveno ukus, pa onda i izgled. Ne znam se šta je bolje izgled, da.
Ovako. Malo samo napustiš činjenicu. Sa svih strana, ovako da nagnemo. Da. I tapkamo ovako malo ovaj višak da se skine. Da se skine višak. Tako je. Tap, tap, tap. I... Stavimo tu. Tako. Tako je. Onda kad se opet... Ja sad mora u frižider ili ne mora? Da, i mora u frižider da bi mogli da šaramo. Tako je. Dobro. Evo ga. Sad imamo... Ovo su već ohlađeni. Evo, tebi jedan. Hvala. Ništa. I uzimamo ovako. Ovde nam je isto otopljena čokolada bela. Vi popse možete raditi u boji koji, znači zelene, žuti. Samo bismo dodali ovde boju. Da, jeste u boju, sa malo ulja i to je to. Tako. I šaram. Daj moj malo. Može. Si stipsa. Tako. Sad okrenemo. Na drugu stranu. I uzimamo mrvice. I preko mrvice, koje će se onda zalepiti. Koje hoćeš. Evo ovo ću šare neka, tako mi tako slatko. Može. I ja sad napravila jelkicu. Imaš i jelkicu ovde, možeš na vrh da staviš. Zvezdica malo. Da, treba još malo čokolade. Tako. I slatko. Ovo čak i ja mogu da napravim. Nije teško. Nije teško. Sada, medenjake 100% ja ne mogu. To je već malo teško. Da, ali zato ima ko može. Sve ostalo komplikovanije ćemo mi. Tako je. I znate šta sad? Kad napravite jelkicu, onda... Pojedite. I lepo i ukusno. Jeste. Bravo. Sada prelazimo na medenjake. Sada prelazimo na medenjake. Ja ću sada pokazati recept po kojem ja pravim medenjake i nekako mi se pokazao najbolji. Jer postoji više varijanti tih recepata, ali ovaj mi je nekako najbolji. Ovako, treba da otopimo 100 grama meda sa 100 grama, samo mi treba jedna kašika. Mala, velika, svejedno, to, hvala. Sa 100 grama margarina ili maslaca. A što je se pokazalo kao dugotrajnije, maslac ili margarin? Pa ukusnije maslac. Ukusnije. Definitivno, da. I ovde stavljamo začin za medenjake. Sad začin za medenjake ima da se kupi, već sve pomešano. Ukoliko to nemate, može slobodno po izboru cimet, mleveni biber, đumbir, šta god volite. I to sad treba da se meša, možeš i ti da mi pomogneš. Hoću. Dok ja pređem na sledeći deo. Može. Treba nam 2 cela jaja. Cela idu, dobro. Tako je. I 125 grama šećera u prahu. Šećer u prahu stavljaš? Tako je. I to sada mutimo penasto. Dobro. Dobro. I sada ćemo polako, postepeno dodavati otopljeni med i margarin. On može i malo da se prohladi, ali ako nije dovoljno mućenjem će on da se već sam prohladi. Dakle, med i margarin ili med i maslac, šta hoćete. Eto, da. Tako. I kada smo to malo promiješali, u ovo dodajemo oko 450 grama brašna. 450 grama. Tako je, sa pola kašičice sode bikarbone. Sad što se tiče sode bikarbone, bukvalno je sasvim dovoljno pola kašičice. Ako se stavi više, on će previše da narastu. On će previše da naraste i izgubit će oblik koji želite. I onda ćemo sada ovo isto umutiti. Ovo može da se muti, sad kad je manja količina materijala, može i sa ovim običnim ovim metlicama. Mislim da je to gotovo. Dobro. Ovako izgleda to testo. Testo nije tvrdo, a nije ni premekano. Opet kažem, i da je mekše, uopšte ne treba da brinete, zato što stoji posle toga u frižideru i najbolje bi bilo da se umesi dan pre korišćenja, znači da prenoći u frižideru i sutradan se koristi, to je najbolje. Ovako izgleda to testo posle. Bukvalno, evo, kao plastelin, da. Tako je. Dobro. Znači, ovako stavili smo jedan pek papir na tu dasku, testo i preko toga ide ova prijanjujuća folija, da se ne bi testo lepilo za okagiju. Dobro. I mi to sada razvijamo. Sasvim je dovoljno ovo. Dovoljno, naravno. Tako je. I uzimamo sada ovako neke modlice. Ja sam ponela razne neke modlice. Na primjer, ovo je neki, šta je ovo, neki auto sa jelkom. Aha. Prinesemo na testo. Je neki irvas. Dobro. Ovo je neki Deda Mrazić ili šta je ovo? To je neki Sneško. Da, no to mislim Sneško. Može i Sneško, da.
I to je to. To je to. Naravno, tako sad sve do kraja. Tako je. Dokle god imate testi, koliko god vam treba. Uzimamo ovako medenjak i stavljamo na jedan leh na koji smo stavili pek papir. I koliko ih pečeš? Ovako, oni se peku na 185 stepeni, zagrejana rena treba da bude. Peku se nekih 5 do 6 minuta. Samo 5 do 6 minuta? Tako je. Sada, kada se stavi u renu, oni treba da se prate, zato što minut gore bukvalno može da dovede do toga da oni da izgore. Jer znaćete da su gotovi kada ivice krenu da dobijaju neku braunkastu boju. I odmah se vade iz rerne. Dobro, znači 5 do 6 minuta, samo 185. Tako je, zagrejana rerna. Ok. I to je to. Posle, napao me, moram da ga gricnem pa to ti, mada je toliko sladak. Može slobodno. Što je to dobro. Da god da prođeš, medenjak nađeš. Evo ovako. Mi sada imamo ovde već gotove. Sam proces ukrašavanja medenjaka je malo komplikovaniji. I nije za svakoga, ali možemo vidjeti kako to izgleda. Možete, da, naravno, da vidite kako to izgleda i da učite. I onda dobijamo ovako jedan medenjak. Pogledajte ga. Tako je. Koji sam ja naknadno još konturisala sa bojama. I to je to. I to je to. A evo ih i ovdje su još razni. Čekajte ovako, tu da pokažemo. Pogledajte koliko ih je. Ima kek popsije. To je sladoledi. Sladoledi, pa šta sve imate i figurice ovako kao mali Sneško. I ovo i svi ovi medenjaci koje možete, evo i ovdje vidite. Predivno, devojke. Principesa, krofnica. Stvarno ste principesa i krofnica. Ili obrnuto. Hvala, devojke, i srećno na Novu godinu. Takođe.